i došla je ta nedelja, trening day, Kraljevo, Beranovac. Mišo, šta imate da nam kažete, brate, za ovaj lep dan ovako? Šta da kažem? I? Pa malo. Ne pričam ja ništa. Ništa? Samo vozi. Samo vozi, samo na delu, brate. Evo ekipa. A vi, gospodine, vi imali ste cimanje oko prikolice, našli ste, spakovali ste, nalepnice ste zalepili, ste spremni za akciju. Malo sam mi stavio na to, ja. A dobro, malo ovo će da bude, malo ono, i smejanje, i neozbiljno, i ozbiljno, tako da, ljudi, vidimo se u Kraljevu, napravo. Stali smo malo do prodavnice, na putu do Kraljeva. Sokolac, TR, samostalna trgovinska radnja. Još ovo trema, puca, puca, a? I, pa da, bre, ti si iskusan, bre, stari lisac. Stigli smo na stazu. Na odredište. Na odredište, prošli smo posle kontrolu. Posle 200 metara, stenite desno. I udarim u bankinu. Ja ušto lepo priča ova navigacija, šta si imao sa njom? Reci. To je samo navigacija. Ne zanima me, ti se poljubili. Idemo, vozi se. Tim Holzer stiguo, čao momci, zdravo, zdravo, sad ćemo za neki intervju da vas cimamo. Imamo pljaskavicu ovdje, prava, hoćer, brate. A? I imamo pljaskavicu. Pazi, Janko, nemoj se nasadiš na prikolicu, matori. Vidi ga već što gotovira. Počeli su da pristižu svi. Mi smo tu među prvima, naravno, najozbiljniji. Od svih. Šalim se. Šalim se malo. Ova mašina, to je bio čit. Nisam smeo da snimim, ali jebih. Neće, pak se ljuti. To nam daje 15 konja više, pak i... Evo ga, 16, ajde, jedan kur. To, to je to. Da ne gurno, ti ne bi ništa. Šalim se, pa za vlog malo sprednja, brate. Napravo. A, spremni bato, ajmo da klopamo, priprema i gas. Može? Evo da nosi ti brat. To je to. Nemam ko će voziš aprili uvjet. Če, jeli mi prije? Šta je, čivo, šta je? Ja mislim da je to, brate, s kremom, proveri šta, ako nije pojašti. Pojašti ćemo svak? Aprili se za postazi, nemam ko će voziš. Ovo. Skor litru. I koliko ide ovdje na Beranovicu litara goriva za celu trku? Ide flaša od 2 litra, ljubite, koliko ide na Beranovicu. Ide toliko, ljubite, na Beranovicu. Na Beranovicu. Živite, vi ste iz Beograda. Jeli, bret. Ajde da se uzbiljimo, valo. 25 litra, a? A Tara sljedeći vikend, to je manje, kraće, 10 litra. A koliko vremenski traje ova trka ovdje? Do sljedeći 25 minuta. Pola sata, znači traje, dobro. Filter za vas, dok ko čep od Hello flašice. Nema, bit će ovo vlog, brate, cirka. Jeli, šta ti ovo otključuješ, šta ti ono? A,
Ovo ti za ovo. Ovo? A? To ti kad nema filter da staviš na karburator. A? Vidiš, brati, naučit ćemo našto sama. Evo ovaj paksa, brati, ovaki kurac. Evo, ništa, vidimo se kad upalimo mašinu. Ili može bude još nekih pitanja gledaoca. Da, čekamo ove iz N1. Ove sa kontravitima da idemo. Sada ćemo se mišava ovdje na stavu. Pićevi, ja stižu i ovi naši. Gasi se, gasi se, dobro, ovo je bilo zanimljivo. Prevozno sredstvo za postaziju. Prilic, lagana. Ko kad si prilepio auto, brate? A, nisi, brate, tvoj. Tvoj se ne čuje ovako, nisi. Ja rekao, ti prilepio auto, brate. Nisi, ja. Mislim, to pogledaj ti meni par, kako ti uzeda pisme, da razumeš. Nema šta, brate, ovaj tvoj kao iz fabrike. Je li iz fabrike ili ovako si kupio onaj? Od čoveka. Od čoveka, to. Alo. Alo. Strašno. Čuje li si spreman, brate? Ka puška. To, brate moj. Ajde, Bože, pomozi. To je to, brat je spreman, se, evo, hoćeš malo kapi, brate, za nos, ako ti zapušio, a? Ljugić je spreman, sve je prošlo kako treba u pripremama za trening. Evo ga, Čale. Da, kamere, bra. Čempel, možeš da duhvatiš, a? Čekaj, čekaj, čekaj. To. Od ozdu. Evo ga. Ne, ne, ne. Jesi. To. A hoćeš ti sipamo vodu ovo? Ma ne treba. Evo tu pozadi ima, ima bocu sa, sa crevom. Da, da popi malo vode ako ga dehidrira. Tako. Ben čas. E. Paks, a? Ti, ti. A? Pobuci mi ovo. Na, ovo, ovo, u kakvi buci na gar. Zacincovalo, čekaj, brate. Jale! Ajde, buš. Snalo za pek. Čekaj, čekaj, čekaj. Možeš da se zaposliš kod Rajka. To, idemo, pa to. Vidi, vidi, bre, al se sija, nema ništa. To je to, pa to. Od sad, sljedeća destinacija, ovaj, kako se zove, medicinski. Medicinska škola, kako se zove na sve? Medicinska škola. Može, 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 šta hoćeš. Jeste uspjeli, Janko? Prava, najbitniju stvar ti zaboravi. Retrovizore, brate, to je to. Sve imam ja zabeleženo, brate, vidjet će se posle ko o čemu misli. Mora neko i da beleži, brate. Može, nemamo još pare da plaćamo kameramana, brate, po cijel dan. Ali sad kad krene YouTube, bit će para. Biće para, alo. Evo, majko, cirkus. I evo smo na prvoj krivini dole od starta, dole je start, čini mi se. Ovamo se piči, krug. Tu smo se stacionirali da ispratimo malo kako to ide, čisto da može Miloš i Ćale da baci oko da vidi je li sve okej, okay, tu kako treba i to. Mislim da se ne vozi pun gaz, da voze na nekih ono 60% i to je to.
treninga naravno, čisti se šoferkica, Janko, nešto za kameru. Danas je kurac. I go vaj, bet, mora te cenzurišem na YouTube-u, nema ništa. Izađite sa stacom. Pak što jesi zadovoljan s pomoćnim radnikom, molim te za vlog. Dobar je dečko, dobar. Kako znači sere, bok odličan. Frižiderčić lagani. Vodicu, hladno. Hladno. Grejalo je danas. Baš je lep dan. Po ovom asfaltu, pogotovo. Ne mogu ću pologi spoiler. Rekao da polodiš pa ravno, vrate, parking nema, kak nema nije, razumeš? A mogu da nadatim na sneg, kao na neko, znaš da ih slavi svoje. I onda dolazi ovaj mali, onaj, kako se zove što vozi BMW Keca? Šojić. Šojke. Šojić. Kaže, je gume, kaže, daš, tvrde mi gume, neće da hvata kako treba, znaš. Ček, viš, čira. Daj meni, daj meni. I odlazi i seda. I seda u njegov auto. A svoj neće. Seda auto od ovog malog i kao kreće ga, ono vrti ga. Jako, jaj, čiro lisice. Kao šta tu da polovi spoja, uzo si od momka auto. Šojke kao, a na njegovom nećeš da polovi. Na njegovom obliku kurac. Nizak mi bronika, A, da. Je, tu dobao bio para, bio, nemo a... narađem. Jesi bio, nemo narađem. Da, bio, bio. Bio, da, da. Biće u vlogu, Miki Cen je moj, se uvrediš, malo te ogovaramo. Nije plakanje, pa znaš. Plakanje, plakanje. Biće ovo dobar vlog, brate. Ovo nam je u suštini priprema za prvu trku vloga. Pa ćemo tako i da napišemo, naš. Samo ti psuješ jedini, brate, za vlog. Zađi se stazi, rekao. Da idem da ih sačekam, a? Kroz 3-4. Nisam, sad ću. Sad će brat da se skine, na prikolicu, ležaljku stavljamo, evo ga odmah, odmah. Podsjetio si. Ja, podsjetiš. Bravo, evo, pežio sam. Nema šta, brat, za tvoje godine. Idemo da se čekamo drugara. Stiglo je se puta, bio, ne znam, po Crnoj Gori, Zlatibor, nemam pojma gdje. Stiglo, brat, sve. Da ga se čekamo, da ga uputimo gdje da dođe. Evo, tu nam je za kafic iz ovo zono, evo ga, brat. Evo ga, brat. Pa to, evo, u vlogu si official. Dobro nam došao. Stigo. Si stigo. Čekaj, gasim, ljudi, vidimo se, kreće drugi krug. Pale se GoPro kamerice. Sve se beleži inače po trkama. Da dođe do nekog guranja, do bilo čega, odmah se to vidi sve iz vozila. Tako, šampione naši, izvolite. Sve je tako. Izvoli, bato, sedaj da te zavežemo. Srećno, samo polako. Ne forciraj. Jan Fre, možeš pomoći? Srećno, bato! Evo ja ću, već. Evo ti snimi brata malo, brat. Znači, misliš ceo dan ću ti ja finansirati. Evo, malo. Ćao, ljudi, da ima malo i mene u tom vlogu. Kako, brate, ja, šta sam ja, kamerman, a? Idi, bro, buj čarape i patike. Dobro, sediš u skuteru, hoj, ajde, idi po pivo, ajde. Idi, sine, po pivo, ajde. Ajde, po pivo. Ajde, bre, idi, bre, mali, ajde, do nesu. Špivo. Uvek, brate. Ajmo motora. To nikakav problem za mene nije. Zovi Ćiro. Da, Ćira je na aparatu prema. Čiki. Čiki, idemo, a? Samo sekundu. Nema ništa. Brate, tu imate tovažu, razumiješ? Da vidimo, tetke, to je kad je bilo, koje godine?
razlike, ovo je bilo 41. Posle rata. A gde ti je INA, strela, srce? Ja, otpalo, brate. Jebe, uliti, zazvaj. Gde idemo? Idemo po pivo, brate. Idemo po sunce, ajde, viš da nema šta priča. Ajde, ajde pa ću... Momak, jel treba prevoz? Ajde se parkiram. To ljudi, gotovo za danas, auto je na prikolici, evo ga naš čemp, čemp, say hello, yeah. Bre, to je to za danas, ovo nam je čisto proba za neke te vlogove što ćemo da snijamo po tim trkama i to, da malo reklamiramo taj sport, da pravimo ujedno reklamu, evo ga Jankić, i tako. Nadamo se da nismo loši, pa... Nadamo se da ste uživali. Da ste uživali u našim klipovima. Evo ga neki ode gore, vozi sam sa sobom. I tako, budite uz nas, pratite nas, pa se vidimo ljudi, pozdrav. Stiže avion, ok.